Ajde gura jeba. Ćemo odmah na ovu. Ajde. Dobri su fazančići. Pucao sam šakala. Na nekih 200 metara otprilike. Сейчас заведу. Ništa, vadi. Vadi. Rajko, ti su sitniji. Sam vas zamolio kad zatvorite ovo gore, zatvorite. Ajde. Evo ga crni ide. Daj tamo. Mogu se vam dobri prijatelji. Jedino vi ste. Ajde gura jeba. Ajde Buro, vozi! Nemoj tako. Bure! Aj sad. Dobro, prva ova da uleti, onda poslije ide. Znači, to je jedno. Mogo, Jebote mu. ješ ti? Dobri su fazančići. Dobre su kondici, kako se kaže. Da. Brate, ovo je lenj, pričuvate, ovo je moj. Ovaj će tebe da čeka. Ovaj će ne. Dobro me pogledajte. Da. I zapamtite. Reklo bi se da su dobri, brate. Na crvi pogled. Ja mislim da su rekli Pera i ovaj Srđan. Sutra. Posle večeras. Na ta vrata, a? Tako i da ne mogu da lete. Nek samo izađu i to je to. Ekstra. Izlazi iz ove lepo sad. Znaš šta, imaju malo neku i voćkicu, vidiš? Iglo. Šljivicu. Nije naše.
Ubacao sam šakala na nekih 200 metara otprilike. Mislim da je pogodak. Čuo se pogodak, ali otići ćemo posle da vidimo kad se još malo razdani. Dobro je. I fazani izlaze polako napolje. Kakvo jutro. Sinoć smo pustili fazančiće u ogradu na podivljavanje i tu smo da dežuramo narednih 7 do 14 dana oko ograde da ne bi predatori naneli neku veću štetu. Iako svakodnevno odstreljujemo predatore na ovom terenu i teren je čišćen pre puštanja fazančića, kao što vidite uvek se pojavi neki novi predator i predator je uvek prisutan u terenu. Ovaj šakal se pojavio negde oko 4:30, ja sam bio na čeki oko 4, još je bio mrak, ali već počinje sunce lagano da izlazi. Prvo sam čuo svrake. U šumi su počele da se javljaju svrake, što mi je bio znak da se možda nešto od predatora kreće u njihovoj blizini. I često je tako da kada čuješ svraku ili svrake, one se oglašavaju, pogotovo dok je noć i dok je mrak, u slučaju kad nešto prođe ispod njih i kad ih uznemiri. Tako da treba dodatno obratiti pažnju kad čuješ svrake, iako ih ne volim nikako, velike su štetočine, možda čak i veće od šakala za sitnu divljač, ali često pomažu i pre nas uoče predatora. Tako je bilo i ovaj put i očekivao sam ga da će preći tu negde preko Strnjike ili da će se nešto od predatora pojaviti. On se pojavio na nekih 200 metara otprilike i krenuo je preko Strnjike ka šumi. Uspio sam da ga zaustavim i pucao sam ga na nekih 250 koraka od čeke. Vidjet ćete i na snimku gde je čeka, a gde je odstreljen šakal. Tako da u svakom slučaju odlično jutro, iako je noć bila neprospavana, sve vreme smo dežurali, isplatilo se. Idemo sad do volijere, odnosno do ograde da sipamo nešto hrane i da dopunimo pojilice i to je to za danas. Ostala je još jedna smena da odradimo, ali dolazit ćemo mi češće, pošto nije nikakav problem da dolazimo i svaki dan ako treba. I nadamo se da ćemo uspeti da održimo što veći broj ptica. Tako da to je to. Idemo da sredimo fazančiće i do nekog sledećeg lova dobar pogled. Eno gde je čeka. 250 koraka. Od čeke do mesta odstrela. Živica malo sa njim. Hvala taj dan.